Dvomesečni rad na minimumu tokom leta ostavio je značajne posledice na poslovanje javnog preduzeća Subotica Trans. Tokom trajanja vanrednog stanja, jedan deo Subotičana se odvikao od javnog prevoza, ističu u tom preduzeću, navodeći da su u septembru uspeli da dostignu nivo od 80% prodatih karata u odnosu na period pre vanrednog stanja, ali više od toga ne. I pored otežanog poslovanja u Subotica Transu, ne planiraju redukovanje linija. Što se tiče redovnog saobraćaja, tu ćemo ići dok god bude iziskivala potreba, znači privrede, škole, znači ne idemo ka tome da smanjimo za sada. Osim manjeg broja prodatih karata, na smanjenje prihoda preduzeća uticao je i potpuni izostanak ekskurzija, kao i vanredne vožnje, koje su uvek profitabilne. To je period april, kraj aprila, maj i početak juna, u septembru nema toliko toga, tako da jeste, ekskurzije nedostaju, te dodatne vožnje nedostaju, ali za sada, kažem, organizaciono smo u dobroj situaciji. Vozači Subotica Transa su do sada uspeli da se sačuvaju od koronavirusa, a iz ovog javnog preduzeća apeluju na putnike da i dalje što više koriste elektronske novčanike kako bi se izbegao direktan kontakt sa vozačima. Epidemiološka situacija u firmi je za sada dobra, vozači su zdravi, zaista imamo jako mali broj bolovanja, što je dobro, to je znak da oni preduzimaju sve mere koje su propisane, nose zaštitne maske, tako da nadamo se da sa tog aspekta nećemo biti primorani da vršimo redukciju redova vožnje. Jedan deo gubitaka menadžment Subotica Transa uspeo je da nadoknadi sopstvenih sredstava. Situacija je bolja nego pre nekoliko meseci, ali u preduzeću još uvek ne znaju kako će završiti poslovnu godinu.